Pa da nam objasniš malo ove vastu kompase. Meni oni deluju vrlo jednostavno i lako može da se nauči šta je za koga dobro. Četiri komada ima četiri različite boje. Režije ja zovemo zeleni, ljubičasti, crveni. Misliš da predstavimo svaki pojedinačno? Jeste, bilo bi lepo da znamo zašto nam to služi, da li je potrebno da svi imamo to, na primjer uz knjigu da kupimo i kompas. Jasno. I da li možemo za svaki prostor to da primenimo. Pa ovako, ovo je recimo kompas broj 2. Skladan interijer. Upotreba vastu kompasa je u principu krajnje jednostavna. U Feng Shui isto postoje neki kompasi, ovo su vastu kompasi. Primjer, potrebno je kakva je procedura. Stati recimo u sredinu prostorije. Onda severnu stranu sveta poravnati sa severom. I da bismo recimo saznali da li naš ulaz na dobrom ili lošem mestu, pronađemo na gornjem delu kompasa gde piše ulaz i onda zarotiramo tako da se ulaz poklopi sa stranom sveta na kojoj se nalazi u našem prostoru. I četvrti korak je, odnosno kako ćemo znati da li je dobro ili loše, crvene brojke pokazuju negativne poene, minuseve, do minus 8 ide, da kažemo, ta skala, a zelene brojke pokazuju dobre vastu energije i što je veći broj, veći je sklad, odnosno nesklad. To je, znači, ukratko. Znači, ima zelene brojke od 0 do 8, ima crvene brojke od 0 do 8. Znači, od minus do plus 8 ide ta skala. Taj crveni za... Ovo je crveni za skladan interijer, znači gde postaviti vrata, prozor, veš mašinu, trpezariju, šporet i tako dalje, i tako dalje. Onda postoji ovaj drugi plavi kompas, ja ga zovem plavi, a plavi jeste. Znači po istoj proceduri, to je kompas broj 1, funkcija prostorija. Znači gde postaviti dnevni boravak, trpezariju, kuhinju, spavaću sobu, dečiju sobu, i tako, televizor, i tako dalje, i tako dalje. To je bilo zgodno, recimo, čak ne samo za orijentaciju u već nameštenom prostoru, nego i za pripremu ili pravljanje novog ili korekciju novog postojećeg prostora. A šta ćemo dalje, Bore, da radimo? Recimo, ja bi taj kompas preporučila ljudima koji se bave gradnjom. Danas je to trendi, onako, zanimanje. A šta ćemo da radimo kada mi znamo da u svakoj zgradi mi imamo kao stanove kao odraz u ogledalu? Znači, jedan stan je dobro postavljen, a ovaj drugi je u katastrofi. To je zanimljivo, da. Recimo, tu ima isto rešenje. Najbolji su generalno severoistočni stanovi. Zašto? Oni uglavnom imaju otvoren severoistok. Leđa, znači njihove leđa su zapad i jug su zatvoreni. I obično je možda ulazna vrata su sa južne, zapadne ili jugozapadne strane. To može biti malo nezgodno, ali su generalno najbolji. E sad vas to kaže, ok, ajde vidimo šta kaže natalna karta pojedinca. Pa nekome možda odgovara jugozapadna strana sveta i onda za tu osobu jugozapadni stan idealan. Iako po defaultu, po opštim pravilima nije. Tako da postoje neka opšta pravila, postoje neka individualna pravila i postoje pravila koje su vezane za ascendent, za horoskop, za planete. Znači ako su nam planete naklonjene, onda mi možemo da živimo u nekim stanovima koje po defaultu nisu baš kako treba. Ali i to je, kažem, uvek je žrtva kvaliteta i kvantiteta. Pomoću ovih kompasa mi to možemo da odredimo kroz potencijale. Znači vidjeti gde su dobri potencijali, gde su dobri. Ja sam u mojoj knjizi naveo baš jedan primjer jednog studenta, jednoosobnog stana i nekog početnog rasporeda elemenata i interijera unutar tog stana, da bi koje otprilike negde na skali od minus 8 do plus 8 negde oko nule. Znači 50% je dobro, 50% nije dobro. Da bi nakon rektifikacije, znači pomeranja interijera, postavljanje meru čakra i postavljanje ovih jantri, taj procenat porastao do skoro 90%, što je wow, što je super, super. Skoro to računamo kao da je 100%. Ili, recimo, jugozapadni ulaz kojim vlada Rahu, severni čvor, je vrlo, vrlo nezgodan, preteći, tako reći. I vi tu ne možete da ga izmestite, ali možete iznad ulaznih vrata postaviti zaštitu, Rahuovu jantru, ili kombinaciju jantri, ili nešto tako, protekcionu jantru. I to je neka virtualna rektifikacija, ispravka. Jel te jantre, evo sad se vraćam na jantre jer si ih pomenuo, da li te jantre mogu da budu i trajno tu postavljene? Upravo to. U smislu nekog murala ili... Upravo to. Ne moraju da budu ovako na papirićima ili već nekako pa da se to zalepi? Da. Recimo neko može da umetnički to odradi iznad vrata pa da mu tu stoji? Može, ja konkretno, ima dosta, jako puno tih koloritnih simbola, jako, jako puno. Međutim, jantre, komplet jantre s kojima ja radim je namenski. Znači, namenski on je programiran, tako da kažem, projektovan, osmišljen, koncipiran, ima sve elemente koji su potrebni za prostornu priču. Naravno, ove jantre mogu da se koriste i za ličnu upotrebu, isto. Zašto samo za prostor? Ali
pošto ovde pričamo o prostoru, ajde da krenemo od prostora. Ako je prostoru bolje, pa i nama će vremenom biti bolje, malo da stanemo na neke duhovne svoje noge, pa onda eventualno možemo i sami da pristupimo nekoj meditaciji, jogi, vežbama, lečenju nekom, dovoljno samo da promenite paradigmu. Evo recimo koliko je ta paradigma ili promena paradigme jako važna. Najbolji simbol toga je najbolji prelaz čovečanstva u kompjutersko doba. Kako starijim generacijama je nejasno šta mi to radimo za kompjuterom. To je ta promena paradigme. Tako da promena paradigme ne znači da je nešto nemoguće. To znači samo treba pristupiti iz jednog drugog ugla. I to je sve. Znači promeniti neki kontekst. I imati piramidu, imati ove jantre, imati tebe koji će sve to da osmisli gde treba da se stavi. Pa u principu da. Srbi vole sve sami da rade, znaš, vole da budu sami svoji majstori pa vide ovako jantre pa onda ih stavljaju gde im se sviđa. To možda sva previše štete. Moram da napomenem samo, često ljudi pitaju je li ima ove jantre neki ili piramide neki kontraefekat. Moram da kažem da nema, jer one su pravljene tako, osmišljene su tako, da uravnotežavaju debalans. Sad, bilo da je nešto otišlo previše gore ili previše dole, kad postavimo tu jantru ili taj koloritni simbol, virtualno ga vraćamo u centar, vraćamo u ravnotežu. I to je čitava ideja. Znači, nema kontraindikacija. Hoću da kažem da ne možemo se povrediti, čak i da sami rukujemo s tim, ali dobro je znati gde šta ide. I to je čitava point, staviti stvari na njihovo mesto. Ako nećete da zovete Dalibora da dođe da pogleda, što ja preporučujem, naručite knjigu Vastu, evo, ili eventualno Vastu, onu prvu knjigu, ovo je Vastu planete i prostore. 12 univerzalnih zakona ispravnog stanovanja, gde su isto dosta objašnjene te planete i planetarni uticaj. Dok je ona prethodna tvoja knjiga zapravo pravi mali udžbenik Vastua. Tako je. S sjajnim osvrtom na sve i svašta, moram da kažem. I opet za onu staru knjigu, staru prošlu, imam samo zamjerku što nije štampano nekom ekstra luksuznom izdanju. Biće ponovljeno izdanje, nažalost nje više nema u prodaji, ali ja ću gledati neke reprinte da napravim možda do kraja godine, jer piše idu nove knjige. Idu, znam. Tako da pripremam nove knjige, bit će još 2-3 nove. Do kraja godine, moguće. Eto, hvala što si bio u mojoj gosti večeras. Hvala tebi. Bićeš opet za koji dan te postavljam. A vama, dragi gledalci, što da kažem, osim da Vastu će vas naučiti kako da živite kvalitetnije, naučiti vas onome što je možda najbitnije, a to je toleranciji. Kao i Đotiš i Vastu, ipak uči na sve umeće davanja i tolerancija. Tolerancija je jedna od najbitnijih stvari da bi bili u harmoniji sa prirodom, je li tako? Upravo.